Početka. Mislim da je sve počelo dolaskom mog rođaka iz Beograda. Nisam ga vidio 5 godina. Bio je, pa fantastičan. Zanimala ga je muzika, filmovi, sport, čak i knjige čitao. Jedva sam čekao da ga vidim. Gde si? Gde si rođo? Pa evo stigu vaš mali grad. Lepo vam je ovde. Pa nije loše, samo je malo dosadno. Mogu misliti. A znaš šta ima dobrih mjesta za izaći? Ljudi slušaju dobru muziku i to. Ziku, a? A ti još sviraš? Ma jok, pa to je prevaziđeno, bro. Kako misliš prevaziđen? Lepo, brate, ima sve na netu, ono, lupovi, rifovi, šta hoćeš? Jel ima riba ovde? Ima, ima. Samo ne znam kako ćeš da im priđeš. Ja da im priđem. Brate, oni će same da priđu. Jel? Trenutno 3 komada, ne znam kako da postignem, batice. Na bataurkite se lepe ribe kao muve na... Slušaj, ima jedna mala što me proganja, brate, ne mogu da živim od nje, znači prati me kao kuće. Jel ti je ovdje zapratila? Baturki odradio fintu, dribling i pun gas na Sejšale, mislim, gistro. Rekao sam da imam na Sejšale, razumeš? A u stvari, došao sam da vidim kakve su vaše seljančice ovdje. Ajmo. Gdje? Pa na basket, brate, ko nekad. S tobom? Uvijek. Dobrodošli u Stuhač. Nalazite se na 6. nivou. Prošlog leta sam se prijavila da volontiram na snimanju neke emisije o Banja Luci. Zaprepastila sam se kad sam na polasku ugledala nikog drugog do Cindy, sponzorušu iz mog razreda. A i ti ideš sa nama? Da. Čudno. Mislim, meni su rekli da se samo ja pojavljam u reklame. Kako reklame? Mislim, ja se sigurno ne pojavljam. A šta ti onda radiš? Ja sam volonter, znaš, pratilac kamere i fotograf. Jo, mila, pa to znači da oni tebe ne plaćaju. Da. Jadno. A jel ti znaš da su oni mene izabrali među 100 kandidatkinja? Znači, ti voliš starije muškarce? Samo sam rekla da mi je dečko bogat. Znači, stariji? Znači, moj dečko. No dobro, ja sam bogat. Ne deluješ mi tako. Mislim, duhovno sam bogat. Znaš, ja sam reditelj. Ako hoćeš, mogu ti završim neku ulogu. Pa moram priznati da me zanima ta uloga. Ali kao što sam rekla, ja imam dečka. Ti si zapela s tim dečko, pa dečko. Žare, this is Hans. He's a represent of CBC za Balkan. This is our director, Žare Žarko. Pabajić, nice to meet you. Nice to meet you. I understand you are the best director in this country. That's true. Šta kaže? Istinu. We want to see Banja Luka first, then the other cities, you know, for Europe to see. Don't worry, be happy. You know, we don't need a picture postcard image. We want to see the squalor, the trash, the violence, everything.
Don't worry, you'll get just that, yeah. Šta kaže? Pa kaže, neće razdenicu, će treš, ćubre, prljavštinu. Ćubre, to će. Koga jebe, snimeđem šta mi hoću. Naravno. Tell me, do you have everything you need? Da, da, pita za pare, su uplaćene. Yes, yes, all right. Okay. By the way, is there a toilet nearby that I can use? Just there. Šta kaže? Ne znam, da ga jebe prostata. Možda nije prostata, možda ga jednostavno protiralo, ja znam. Kako ti mene nerviraš, to nije normalno uopšte. Što? Šta? Koju ženu sada stavim u reklamu? Koju reklamu? Jel idem u Banja Luku? To govorio sam kad sam već tamo da stavim u reklamu za osiguravajuće društvo. Casting traje 3 dana, ali gospodin nema vremena. Samo ti, Keva, me doludila ovako dovoljno. Nemoj se nerviraš. Naći ćemo već nekog. Koga, bre, da nađem? Koga? Naći ćemo nekog, da se mi snimit ćemo. Lago te. Ja to isto mislim. Ajmo, ljudi. Vidite, ej, mala! O, super, izdeš. Ajde, upadaj u kombi. Slušaj, vidite, kombijem žari, ja idem u kolima, nađemo se tamo u centru. Dogovoreno. Ajmo. Čekajte, mi snimamo i reklamu. E, jesi ti volonter? Ja sam. To mi kaži, ajde upadaj, odliš. Ajde, žare, nemamo ceo dan, šta objašnjaš, ajmo. A zanimljivo je kako u stvari te avanture počne. Tako, ja obično, jel? Nišće. Evo, recimo, ova moja, naša. Počela je kad sam vodio turu na Demofest u Banja Luku. Mislim, turu. Samo su se 2 prijavili. A gde ćemo da sedimo, gore ili dole? A sedimo gore, brate, meni je to gotivno skroz. A što, brate, gore? Bolje dole. Ima, brate, televizor, ima frižider, brate. Ozbiljno? O, da, bre, rekao mi da je nabacio neke nove filmove. Nemoj da mi priče. Gde si, mala? Šta ćeš ti ovde? Hoću ja s vama. Ma ne, možu, prepalio. Hoću ja na Demofest. A imao sam i drugih problema. Biće gotov sutra, ajmo. Gde ćeš, bre, s tim? Gde ćeš s tim na novu farbu, bre, si normalan? Kako da vratim posle ortaku? A biće u redu, sutra je gotov i to je to. Ama sutra, to mi priča 6 meseci, bre. Sutra... Pa daj, nešto. Kuje? Pa nije gotov, slupaćeš se negdje, a? Ajde, buco. Buco? A nisi se ovdje uvrijedio? Ne, nisam. Rođo! Hvala. Što? Pa što si mi rekao, buco. Ja sam čuo da ovde često stavljaju radare na ovom putu. Ovde? Ma kako? Postavili su kazne, pa nema više ono da se nagodimo nas. Si usro, ha? Pa nisam, ne, što? Uvedu se. Šta ti, ja sam u pinac vozio reli, ništa ne bude. Stvarno? Vidio ovo sad. Si vidio ABS, a? Nemoj, molim te. Žare, nemoj. Žare, otvori prozor, molim te. Reci mi, Rođe, slušaš neku muziku? Ili te to ne zanima? Koga, bre, ne zanima? Pa ja imam band. Stvarno? Nije stvarno, nego imam i demo, brate. Sad ću ti pustiti. Daj da čaj. Ta stvar je ovdje hit.
Pa znam, brate. Pa ne znaš, od te stvari ne možeš da živiš ovdje. Kad Bataurke napravi hit, to je hit. E, Uroš, nemoj mene da lažeš, nego to uopšte nije tvoja stvar. Kako si mi izvalio? Pa izvalio sam te tako što taj tip pjeva. Nego, znaš možda ko je? Zove se G-Spot Tornado. Ali pazi, ja stvarno mislim da napravim svoj band. Pa što si onda pustio ovu stvar? Zato što je ovo najbolji način za muvanje riba. Kako? Tako što lik nema spot na YouTube-u, razumeš? I niko ne zna kako on izgleda. Njima nije ni bitno da li taj lik stvaran ili nije. Bitno je samo da pričaju da su se kresnule sa G-Spot Tornadom, ali kapiraš? Nema šanse da to prođe. Ajde se kladim. Ajde. U 10 macolo. Može. Pred svima. Pred svima. Jeste, momci? Šta je ovo? Kombi, brat. A? IGG. Ko lutka. Rekao si double decker, čoveč. Kada je double? Da to piše, majke. Pa na internetu, gde piše, brat? Pa ti još veruješ u to šta piše na internet? Veruješ u Deda Mraza? A, brate, samo da stignemo na koncert. Pa stižemo, bre, šta se brineš? Si normalan, idemo samo do Šapca i... U sredine do Šapca, nego tu jedno selo ispod. Šta ćemo tamo? Pokupimo još neke ljude. Ajde, ulazi, ajde. Šta god, brate, samo da stignem. Nemaš, bre, problem uopšte s njim. Alo? Oho, poštovanje, kako je? Stižemo, naravno da stižemo. Ma, momci su odlični, sviraju sve. Sve, Sinana, Šabana, redom. Tozovac, Tozovac je evergreen. Tako je. Ajde, ajde, vidimo se, sve najbolje. Bio sam prošle godine u Trebinju, fenomenalno je. A mi ne idemo u Banja Luku. Izvini, molim te, može se ugasi ova klima, pošto će mi zaboleti glava. Sad je baš zagušljivo, ono. Nisam mogla da verujem. Glupača je ladno povela psa. A dobro, do duše kuće je veoma slatko. Uj, Kapero, dobar dan. Bravo, Uroše. Stigao si, a? Stigao. Vidim, basket se igra. Pa malo, tu smo drali neke lokalne pacere i to. Pa, tako treba. Nego, Uroše, ti ono, sviraš nešto, jel? Ha, gitaru. A i ovaj moj nešto, prčka. A i ja sam kad sam bio mlad. Pa znam, pa to su bila vremena i Kapero, pa tad nije svako mogo da svira. Tačno, tačno. Neko ovi mladi danas samo prepisuju sa interneta. Jest, ali živa svirka je živa svirka i to ne može da se zameni. Pa kako je uvlačenje? Brate, nije to uvlačenje. Jel, nego šta je? Politika. Sigurno se pitate, odakle sad ovi izviđači u ovoj priči? Pa ja bih se pitao na vašem mjestu. Strpljenja, vidjet ćete, sve je povezano. Ovde imate tačke, na svakoj tački vas čeka zagonetka. Rešenje zagonetke je vaš sledeći cilj, razumete? I tako dalje, tamo vas čeka nova zagonetka, pa sljedeći cilj, pa nova zagonetka. I tako do posljednjeg odredišta, gde vas čeka, ko? Ja. Brate, kakva je ovo narkomanska dreka? A šta bi ti, G-Spot Tornado? Ma daj. E, kako, Nenade? E, čao, Kaće, kako si? E, da te upoznam, moj rođak iz Beograda, Uroš, Uroše. Katarina, drago mi je. A tek meni? Izvolite. Imaš neki afrodizijak? Molim? Afrodizijak, znaš, za ovo, ono. Znam šta je afrodizijak. Onda nemoj da ga donosiš, jer bo meni ne treba. Jedino ako imaš nešto kontra, to bi nam oboma značilo lutko. E, pa vidiš, to nemamo. Donesi mi onda bilo šta, ide sve jedno. Nenade, je li tebi sve jedno? Ma naravno da nije. Pa onda? Donesim kiselu jedno, ajde. Brate, šta je ovo? Nisi normalna, nisi normalna, majke. Isi ti ovo malo... Ej, to mi je drugarica, molim te. Pa dobro, jeste se malo prijateljski, ono, a? E, gdje tiše, malo čuje se sve. Pa nek se čuje, pa nema Baturke šta da krije. Kako je, a? Dobro. Baš dobro. Da, baš dobro. Baš dobro, dobro, dobro. Da. Euroš je dobra. Pa mogu ja malo da uletim ako je dobra, a? Nemoj, molim te.
Čuti, evo ide, evo ide. Izvolim. Hvala. A ovo je za tebe. A šta je ovo? Specijalni koktel. Liker od kafe, liker od banane, sirće, biber, ricinusovo ulje nisam imala i par kapljica deterženta za suđe. A i kako se ovo zove? Buzdovan. Kontam da je prikladno. Mislim, kad ti je već sve jedno. To nešto na moj račun, mama, a? Ma jok. Ajde, probaj. Jelija, te pitam, kad ješ po kiši, jel nosiš gromobre? Imam uzemljenje. Kako si duhovit. Ti dakle malo misliš da Bataurkije ne može da popije ovaj koktel? Ma ajde, donjeću ti drugi. Ne. Buzdovan za buzdovan. Ne, nemoj tu da piješ, čoveče, pima deterđent, jes normalno. Živeli. Jel ti dobro? Naravno. A, poćeš onda još jedan. Ne, bilo bi mi mnogo. Izvinjavam se. Moram u WC. Tog trenutka to nisam znao, a tada je počelo. Sav niz događaja koji će dovesti do... Pa da ne prenagljujemo. Ćao, Nenade. Ćao, Olga. Vidim, vi ste se već upoznali. Pa naravno da smo se upoznali. Kada bih ja čekao njega da me upozna s nekim lepim ženama, pa mislim, mogu bi da idem odmah u manastir da se prijavim. A što se ti ne hvališ da ti je rođak poznata ličnost, a? On je tek od skoro poznat. Mnogo mi je skroman. To je ovde vrlina, u stvari, ali u metropoli pojeli bi ga za jedan dan. Da, tako je. Pametan ti rođak. Nevjerovatan je. Ja pametan, ti lepa. Ima li bolje kombinacije, no? Vidiš? Vidi. Šta? Mi imali smo neku filozofsku raspravu, eto, za malo da se kladi. I ko bi pobjedio? To je više nego jasno. Češ ti s nama u zezanju večeras. Rado. Da, ali radim. Šta? Pa ništa. Moram sad da idem, vidjet ćemo se neki drugi dan, jel? Naravno, ne brini ništa. Da, svima ću da ispričam kako sam upoznala čuvenog G-spot tornada. Vidi kakva zvijezda, kako je jednostavan. Zadivljen sam. Ništa, vidimo se. Ćao. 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 Vidiš da sam bio u pravu. Halo? Halo? Samo? Gde ste? A kod Vlade, gde bi bilo? Kod kog Vlade? Kod Vlade Divca. Pa kod Vlade, gde bi? Ne možda promaši, čoveče, si normalan. Ti šutar sa mnom u Banja Luku. Što? Ima Demon Fest. Demon Fest? Brate, pa šta je to, neki horor? Demon Fest? To ti je takmičenje mladih rock grupa. Znači, ipak horor. Mnogo ne retrati iz našeg odeljenja. Šta će on ovdje? Ja ne znam, ali nas je video, sad moramo da mu se javimo. A ko je ovaj sa njim? Verovatno neko lokalno seljače. Gde ste vi? U Trebinju? A ko je tebi, idiote, rekao da ideš u Trebinje? Ajde, dolazi u Banja Luku odmah. Odmah kreći u Banja Luku. Žare? Molim. Onda far nazad. Žare, kako ide? Dobro, bit će to odlično. Da si u ki. Ćao. Evo, ovo je Nenad. Ćao, Marija. Bravo. Ja sam Cindy. Drago mi. Zar ti nisu nas sešalima? Pa nisam ovdje, došao sam malo ovdje da obiđem region, pa idem za par dana. A vi, otkud ovdje? Mi ovdje snimamo reklamu, znaš. Ja sam model. U stvari, Maki je, kako se ono kaže, volonter, da. I snimate ovdje u Trebinju? Ne, u Banja Luci. Šta, mi smo u Trebinju? A gdje snimamo? Ovdje. A
Gde je to ovde? Ovde je ovde. A je li Trebinje ovde? Je. A šta će ekipa u Trebinju ako mi snimamo ovde? Ko ih je poslao tamo? Dobro, malo ste zalutali. Malo više. E, mi ćemo sutra u Banja Luku. Stvarno? A da, idemo na Demo Fest. Jo, da, Demo Fest. Rekli su da sutra najverovatnije dolaze Baobab Step Dancers. Čekaj, ti slušaš Baobab Step Dancers? Jok, ti slušaš. 400 kilometara od Banja Luke snimaju parsaže i frilaže. Si ti normalan? Pa znamo, tamo je priroda kakve ovde nema, razumiješ? To kamenje... Gospodine, izvinite, molim vas. Izvinite, možete samo za sekund. Mogu, hvala vam. Prvi album je bio remek djelo, a šta ja znam, ovaj drugi malo se ponavljaju i tako. Zanimljivo. Šta je zanimljivo? Zovu nas ništa, drago mi da ste se upoznali, pa ono, vidimo se u Banja Luci. Važi. Ćao. Ćao, ćao. E, jel ti to ta? Koja? A ta što si lago zasešila. A, jeste, brate. Pa jesi vidio da mi je ovde našla bolesnik, ne mogu da verujem. Šta ja znam, meni ne izgleda tako. Ne izgleda, batice. E, sladak je. Ko? Uroš. Ne Uroš, nego onaj sa njim. Što si onda sa njom? Šta misliš? E, ne misli, nego te pitam. Pa ono. Ko je ono? Ono. Stvarno. Pa verovatno je teška da je bola čim bleji s ovim Uroš. Da, to je tačno. Mada sluša Baobab. Pa? Ne bi verovao šta sve znam. Ali to nije najvažnije, nego hoće to da primeni. A nije ni to najvažnije. Nego šta? Nikad joj nije dosta. Lažeš. Brate. Kako se zove ovaj grad? Daj, samo molim te. Banja Luka. A Trebinje nije? Pa nije. Banja Luka je, nije Trebinje. Samo smiri se, molim te. Možete samo molim vas da ne pridržite samo. Stisnite me, ne, ovako mi stisnite celo. Što da vas stisnite? Stisnite me malo jače. A što da vas stisnite? A što? Da ne odrobijamo ovog oblasta. Aj sad, najjače ranko, mi stisnite samo. Jel dovoljno? Dobro, imate snažne ruke. Ništa, hvala vam, izvinite, molim se. Doviđenja. Doviđenja. Otvori vrat. Babajiću, otvori vrata. Šta je rođo? Do sad? Nije, brate, bilo je dobro, nego ajmo na neko pravo mesto. Šta fali ovom ovdje? Brate, trebaju mi ribe sa sifonima, razumeš? Čvrsta petica, ono, remek delo plastičnog hirurga, razumeš? A, mamino zlato. To, turbo ovo, ono. Pa to ako, neki splavovi, nešto. Hođe, nema ovdje splavova. Nema. Ima neko mesto gde dolaze ribe sa silikonima? Ima. Ima samo što... Pazi. Ako je problem ulaz, znači imam priču, znaš koju, verujem. Ma nije to, nego to mjesto je van grada, razumiješ, i to poprilično. Pa to je idealno. Pa kako da stignemo do tamo? Uzmemo od tvog ćaleta ključe i... Ja? Pa ja ne znam da vozim, čoveče. Znam ja, brate, opušteno, razumiješ. Znam, ali neće nam dati. Šta, mislio si da ga pitaš? Ko ne reskira, taj ne profitira, batice. Pa smo imali neku opkladu, a? Pa jesmo mi imali neku opkladicu, jeli? O, dobrodošli. Jedan... Koliko ja razumem, krajnji cilj je negde blizu grada. I ako požurimo, dobit ćemo poželjnu pohvalicu. Ne, nego dobit ćemo nam vremenu. Ne kateram, šta će nam vreme? Pa lepo si rekao da je rešenje blizu grada. Ako požurimo, možemo da skoknemo i do grada. Ja sam G-Spot Tornado. A ti si onaj što peva onu stvar, ja ono, dođi mlada kod tornada, jel' tako? Da. Pa, batice, krenulo ti. Hvala, hvala. Jeli, htio sam te pitao, jesi to snimao digitalno ili interaktivno? Brate, je to drugo. Svaka ti čast. Pa dobri, bravo. A sad pravac, Loznica. Sve ne baš Loznica, jedno selo, poreda. Sutra Banja Luka. Sutra? Kako sutra? Pa sutra... Svi mi tezgu već razbi. A mi? A Demo Fest, Maksu. Pa dobro, pa to i počinje sutra.
Sutra počinje. Da bome. A mi smo krenuli dan ranije da spojimo lepo i korisno. Da, da. Dobro, dobro, evo. A šta ćemo mi da radimo dok oni sviraju? Opusti se i uživaj, bre, šta ti je? Imaćeš provod života, dečko. Ajmo. Pogotovo je. Znao sam. Maj, nema veze, možemo mi negdje bliže, šta fali? Tamam posla, brate, idemo. Kako? Jel idu ljudi tamo, idu. Kako idu? Idu svojim ispravnim kolima. Znači, idemo i mi. Nije valjda misliš da stopiraš. Gde izlazi iz grada? I ti stvarno misliš da će neko da nas poveze? Brate, moraš da veruješ u svoju sudbinu. Pazi, naša sudbina je da odemo tamo i da se vrhunski provedemo. Siguran sam. Naravno, pa mora da nađe neki fin čovjek. Cure, verovatno gole cure vam trebaju. Da, e, ali ja sam čuo da tamo nisu baš, ono, skroz gole već, onako, samo da se ne skupi ljude. Slušajte, ja se vozim u taj Royal Lux, ali moram prije toga nešto da ovaj jedno 10 minuta, a, ali može? Opušteno. Da, e, ali to nema veze s kriminalom, tako? Što, ja liči na kriminalac? Ne ličiš. A? Gdje je on kriminalac, vidi kakav krš vozi. Tačno. Probaj taj sok, imaš sok tu. Ovo je? A. Kakav je? Ko zove, samo lijače. Ja mrzim za ovo, brate. Imaš neki alkohol? Alkohol ne smije uz taj sok. Ne smije stvarno, to je kleka. Kleka, ona je bobica, znaš. Kleka? A. Kažu da je halucinogen, lažu kakav, nema veze. Mislim, to je više prozor u onostranu, u Doors, u druge svetove. Mislim, ono, Jim Morrison, Castaneda, Brian Jones, Pablo Neruda, Royal Lux. Što smo stali? Pa da nešto obavimo. A smijel se znaš šta? Ne, to je iznenađenje. Ajde. Batice, ako to iznenađenje podrazumeva da nas ubiješ ovde i zakopaš ovaj... Imaju u vidu da smo mlađi i jači. To je tačno, ali treba da imate malo povjerenja u mene. Dobar dan. Aha. Je to rešenje, a? Oprostite, ali mi više ne možemo da jedemo onu vašu travuljinu. Evo, nabrali smo i bobice i rešili smo i zadatak. Znamo šta je rešenje, tvrđava, ulaz sa severne strane. I prve smo došli, ali ćemo dobiti pohvalnicu. Zamislite, nećete. Evo nas. Tu smo. Gde? Ne, bolje pitanje, zašto? Mudro pitanje. Znate li vi šta je to? Zduhač. To je neko ko duva nešto. Ne zduvač, nego zduhač. Zduhač. To je kao neko mitološko biće iz starih vremena. Bravo, ali nije tačno. Zduhač nije mitološko biće, nego stvarno biće koje se bori na nebu protiv zla, ali u snu. Međutim, najvažnija stvar za vas dvojicu je činjenica da ima zduhača koji ne znaju da su zduhači. Dok ne dođu na pravo, mi je sto. A, znači ti hoćeš da kažeš da je jedan od nas dvojice zduhač? Da. Pa otkud ti to znaš, Kevet? Zato što sam ja zduhač. Ja sam zduhač. Ti si, bre, ludak. Ne, aj, pusti ga ovaj, možda je u pravu, nikad ne znaš. Ali zbog čega smo, misli, mi ovdje? Proti koga se borimo? Mi nismo došli da se borimo, došli smo da vidimo vile, da nam vile daju snagu, pa da se onda eventualno nekad u snu borimo. Vile. Pa da. To su te gole žene, a? Da, nema obučenih vila. Jesi nekad vidio obučene vile? Nikad, do duše nisam vidio nikad nikakvu vilu. A recimo, gde će da dođu te vile? Ovde.
Kad? Uskoro. Imaš 15 minuta. Ja stvarno ne mogu ovo. Vidi. Slogan kampanje je sa nama, niste sa, odnosno sa ovom osiguravajućom kompanijom, niste sami. Razumeš? Ti samo treba da budeš vedra, da se smešiš i kad pogineš, oni posle tvojima isplate lovu. I to je cela priča. Ali ja neću da poginem. Pa naravno neću da pogineš, nego da skačeš sa drugog sprata. Izvinite, ali ja stvarno nikad ne bi skakala sa drugog sprata. Prihvatila si ulogu. U ostalom, ja ne mogu da letim zato što ja ne znam šta ću sa princes. Šta je princes? Budi nam, gospodin. Dale, budi, čekaj, čekaj. To je princes. Vidi, gde si našao ovu čurku? A nije čurka, izgleda je pas, samo neki čudo. Ne, ne, ne. Nisam ja čurka. E, hoćeš da skačeš? Neću. Onda si čurka. Mala, dođi vam. E, hoćeš da letiš? Mogu, ali... Okej, okay, ti letiš. No, to je dobra ideja. Ali neću sa slikama za reklamu. Naravno da neće. Hoće, hoće. Stavimo je lepo kapu, slikamo je široko od pozadi, razumiješ, ona skače, a ovu čurku posle hvatamo krupnjake samo na zemlji, jel? To može. Kako ne može? E, onda hoću tako. Čekajte. Ne, ako ona može to da uradi, to znači da mogu i ja. Ja ću da letim. Ista ona čast. A ne liči. Hm? Kako liči ista? Šta je ista? Druga boja kose, si lup. Pa to ćemo ovo farbom u pospodovici, to niko neće primati. Ćo ti? Nema, nema, nije ista, ne može. Ma znaš šta, ko vidi nek jede govno. Različito zamišljaju raj. Što se mene tiče, ovo je veoma blizu. Može li bolje od ovoga? Ne znam. Možda i može. Brate, mi smo te ispoštovali. Blajmo ovde već pola čuke. Mi smo planirali da provedemo dan u šumi sa ludakom. Počinje, od vama. Gde? Vidiš tu. Ne vidim ništa. Ne vidiš? Jel ti vidiš? Ja vidim. Šta vidite vas dvojce, ja ne vidim ništa. Ajmo vamo, da je ne plasimo. Plasimo. Gore ćemo! Ja ništa nisam vidio, vas dvojice niste normalni. To je zato što nisi pio sok od kleke, drugi put mi se stali. Aj! Šta misliš? Da li bih ja mogla da pobedim? Mislim, naravno, ako nije namešteno. Pretpostavljam da bi mogla. Šteta samo što je na 1000 km odavde.
Stvarno ne znam ko će njima da doći. Gusko, to ti je novčana nagrada 1000 konvertibilnih maraka. To ti dođe negde oko 500 evra, što zapravo uopšte nije loše, Kinta. Pa dobro, zašto jednostavno ne napišu 500 evra? Ovako ja mogu da pomislim da je izbor negde u Kini. Mislim da je danas, ja bih se možda i prijavila, ali mi sutra nećemo biti ovde. Kakve smo sreće, ne bi me čudilo da i to snimamo sutra. Šta mi uopšte snimamo ovde? Trebalo da snimamo portret Banja Luke za neke strance, ali vidiš da je stvar izmakla kontroli. Ni producent više ne zna šta radi, je kamo li onaj retard od reditelja. Daj to ozovca! Pa to ne znamo. Kako bre ne znate? Zašto vas plaćam? Tako je! Ako ne znate, ima da naučite. Ili... Pa šti lud, dobit ćemo. Neće bre, svira, ajde, ja ću da pevam, ajde. Kako ne znamo, ljudi, pa to je evergreen. Momci znaju sve, šale se samo. Pa i sad. Kafana je puna sveta. Svako se za pesmu sprema. A tako želim da si sa mnom. Ali tebe sa mnom nema. Prazna čaša na ustom. Gde se ovde skreće za urgente? Ma nemam pojma, valjda. U stvari tu, eto, još 5 minuta ili desno. Tako, ajde. A sad idemo Deda Mraz. Ljudi, ko je Deda Mraz? Pa leto je. Znaš li kuda ulazi Deda Mraz? Znam, kroz dimljak. Ali imamo kablove, ne možemo to. Pa vi probajte unplugged. Čuo sam da je to moderno. Jedi bre, govna. Seljačino. Ja sam, inače, u osnovnoj školi imao sve petice. Ćale se ljutio, kaže, donesi sine neku četvorku kuće. Ja kažem, tata, ne mogu kad volim petice. To je jače od mene. I u vojsci sam isto dobio peticu iz marksizma. I volao sam da forsiram brda. Mada mi jedan stari vodnik branio. Često je govorio, nemoj, bre. Ti stvarno provalila kakav je on kreten. Devike, pominjete me, no? Samo po dobro. Ti si danas bila odlična u kadru. E, hvala. A ti si tako nekako zračila u krupnim planovima da to neverovatno. Stvarno? Jo, ekstra, super. Mislim, hvala. Nego, je ovde malo dosadno, a? Šta misliš da odemo negde malo u život? Ja idem da spavam. Samo ti idi spavaj, kažem gospođici. I ona ide da spava. Pa, ona ima jezik, Bogu hvala. A i ne treba je advokat. Tako je. Ja sam zapravo htjela da kažem da... Da je njoj potreban jedan beauty sleep. Ne želite valjda sutra da vam glavna glumica bude sa podočnjacima, neispavana, ha? Devojko, ti ne treba da mene učiš mom poslu. Jesi li za jedan umetnički provod u dvoje? Malo, bre, tužit ću te Save. Ti si neka opasna? Malo. Pazi šta radi, znaš, da ti se to ne obije o glavu. Kog reditelja onako najviše volite? Milinkovića? I ništa od grada večeras. Dobro, pazi, možda bi moglo nešto da bude na urgentom, a? Možda mi neke trije... Da, možda ima neka riba u komi. Pa pazi, ja sam mislio na medicinske sestre, ali kad te ovako malo bolje pogledam, moglo bi da prođe neka bez svijesti, a? Momci, lične karte. Jeli je, a kako je prošlo ovo tezga, šta je bilo? E da, kako bilo? Ali nesuglasice s nekim gostima je.
A oko čega? A što kažu novinari, muzička neslaganja. A i nismo hteli da se penjemo na dimnjak, tako? A jel, znate, gde smo mi ovo, je? Mi smo na granici. Dobro večer. Da li imate nešto da prijavite? Nemam ništa kao. Dobro, onda otvorite gepek. Znate, sad smo pitali malo prije. Da li imate nešto da prijavite? A to, ne, ja sam, ne, nešto sam se zamijen. Imam neku opremu, muzička oprema, razglas, pojačalo, neki instrumenti tamo. Dobro. Onda idite na terminal tamo. Gde? Tamo, uđite unutra i potražite mog šefa, zove se Buda. Aha. Buda, jel? Buda. Poslala, a? Čekajte, čekajte, ovo ću ja sredo. Dobro reč. Ej, rođo, pa i ovdje se čujeva tvoja stvar. Daj, pusti moju stvar, daj da se rešimo ovog i da idemo na zezde. Sad? Pa sad, što da ne? Hej, pa što ste vi to radili? Ma ovo je ovdje pao s drveta. Mi smo bili u šumi i gledali vile. Da, gledali smo vile. Mislim, njih dvojica su gledali vile, ja sam gledao drvo. On je se popeo na drvo i onda je pao. Kaže da su vile bile gole. Čovječe, na čemu si ti? Pa na soku od kleke. Mislim, njih dvojica su na soku od kleke. Kažu da je halucinogen. Naravno da je halucinogen, to svi znaju. Nisu te kao malog učili da ne jedeš bobice od kleke? Ja sam iz Beograda i ja ni ne znam šta je kleka. A, onda izvin. Hej, pa to ste vas dvojica. Ćao. Pa svima pričam da te znam, niko mi ne vjeruje. A ti znaš ove? Pa naravno, pa to je G-Spot Tornado. Jo, dođi malako, Tornado, hit. Ma nemogući. Ma jeste, ajde, kaži joj. Pa da, mislim, samo što sam ovdje inkognito. Cijelu noć slušamo tvoju pjesmu. E, odlična je. Vidi ti to. Umjetnici, a? Umjetni zduhač. Boemi. Hvala. E, a kad će spot? Spot? Da. Pa, finansijski problemi. Spot je u postprodukciji, mislim, to traje. To je veliki posao. Izaći će. Očekujemo ga uskoro. Jedva čekam. Ma ja ti posjećujem YouTube stalno. A eto, ništa, ja ću da se pobrinem za ovog vašeg druga, pa ću poslije opet da pogledam da ga neko već nije postavio. Ma nije nam on drug, njega smo sreli usput. Dođen, prsno, prsno. Momci, hoćete kod nas u sobu? Nećemo. Hoćemo. Nećemo. Hoćemo. Hoćemo, hoćemo. Neću, neću, ja. Kod kuće. Imali smo sad neki udes, trebaju da nam dođu mušterije, to ćemo da odradimo za sat dva i onda idemo da ludujemo. Odlično. Sat dva. Samo treba da date neku izjavu. A kakva izjava? Ma policiji, to je pro forme, da ne ispadne da ga je neko pretukao. Sve koleginice će da polude od ljubomore. Znaš šta, ja si ne osjećam baš nešto najbolje. Ja pogotovo. Lezi ti tu slobodno, sad ću ja da tebi pošljem policajca, pa se vidimo za sad dva. Važi? Važi, važi.
Milanović, brate? Ne. Molim? Molim? Jeste li muzičari ili niste? A pa jesmo, pa da. Nismo! Mislim, nas dvojica nismo, to. Šta? Da, ali ovi jesu. Znam, čuo sam kako ste zabavljali kolege. Došao bi ja, nego nisam mogao, bola me glava od sinoć. Pa nemojte, molim vas, umorni smo. Rekao, boli me glava i samo mi još muzika fali. A, odlično. Mislim, ne odlično što vas boli glava, nego... Ma dobro, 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 nego imate li vi dozvolu? Naravno. Evo, izvolite. Ma ne, to, radnu dozvolu. A radnu dozvolu, ja sam, izvinite, pogrešio sam. A radne nema. Onda ne mogu da vas pustim. Nemoj, brate rođeni, molim. Čekajte, nama ne treba ta radna dozvola. Ja? Mi idemo na demo fest. A otkad se tamo svira ona? To je bilo podmoranje, razumete? Recimo, ovi momci, oni sviraju gothic metal. Ovi? Ej, kad bismo nekom ispričali šta nam se sve desilo večeras, strpali bi nas u ludnicu. Prilike. Nećeš u zezanje? Kakvo zezanje? Dosta mi za danas, brate. Dosta mi za mesec dana. A, ne, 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 ne. Sutra ti i ja idemo na demo fest. A, ako me nadrogiraš? E, pazi, nije ti to tako loša ideja. Hoćeš to kotleti? Brate, mogu bi ovo da sačuvaš, možda nam i zatreba, znaš? Za šta? Pa za ribe, brate. Možda bude dobar afrodizije. Ti si veći bolesnik od onog ludaka u kolima. Jesi vidio nešto na livadi, a? Ne. Znao sam da budala lupa gluposti. A da nisu ormaru? A bili su umorni. Šta ćeš? Umjetnici. Momci, vi ste se odlično satili za ovaj demo fest, znaš? Šta setili, Maksu? Pa valjda smo tamo i krenuli. Gde? Pa na demo fest, čoveč. A to, da bre, normalno vidi mene. Svašta. Naravno. Sad te vile. Pa znam, ali ovo je san. Jeste san, ali ti si izduhač i za tebe je san java. I možeš sa mnom u boj. Sad odmah. Ne sad odmah, neki drugi put. Vidi, ja sad... Moram da idem nešto sa vilama, nije to što misliš, nema veze, mi smo kolege, moramo da se konsultujemo nešto i tako. A ti bi mogao da se probudiš, a? Može? Može. Odgurni se, bre, odgurni se!
A da se odguram i sama? Pa naravno da ću sama. Hoćeš neko da ti stane kao u gondoli? Pa ne, ne mogu sama, ja se plašim. A šta se plaši, čovjek ti je lepo sve objasnio. Evo mogu ja s njom. Sama će ona, ne brinj se. Idemo. I akcija. Baterija. Šta kažeš? Izvini. Ma mami se izvinjala, majmune. Izvinite, ali ja bih stvarno voljela da izađem sad. I ja bih da dobijem Oscara jer imam 2 metra i crnu gustu kosu. Marija! Ah! Aj, pali kameru, pali kameru. Hladno mi je, Marija. A ja? Ti se uvati za uši igre. Jedina bolja stvar od jedne dobre cuki su 2 dobre cuki u čanci. Vate, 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 širi kadar, širi, ljudi, širi, pa šta ćemo širi. Sad je? Idemo brzo u kombi, pa idemo dole nizvodno da pohvatamo krupnjaki. Šta je ovo? Jeli, jel u redu ovo za pekaru? Pusti pekaru, jer sam ja ovo vidio 2 devojke u čamcu. Šta fali, bolje 2 cupi nego 1 je. Fali pola kile mozga u tvojoj glavi. Koji je slogan za osiguravajuće društvo? Sa nama niste sami. Pa ljudi hoće da vide devojku koja nije sama, razumeš? Pa nije sama drugarica s njom. Sa osiguravajućim društvom nisi sama, ne s drugaricom jeba. Pa juče ova letela sama. Ne, nije ona, to je ova druga letela. Ti čitao scenariju? Kako nisam čitao scenariju? Devojka voli ekstremne sportove. Ali šta? Sama je. Ode u osiguravajuće društvo, sama. Tamo sretne zgodnog mladića, potpisuje ugovor. Sama, ali više nije sama. Ali ovo je pre ugovora, zato ovde mora da bude sama je. Pa znam, ali nije smela sama, pa je uskočila drugarica s njom. Šta ima veze? Nije smela sama? Koga si ti meni doveo na snimanje? Ja bih razumio da ti krešiš. Majke mi moje rođene, ali ja ne mogu ovo da verujem. Čovječ, ovo je total, to niko ne vidi. Ko vidi, nek jede govna, bre. Ja ću odmah da jedem govna, jer sam to vidio s puta gore sa 5 kilometara. Izbrisat ćemo. Kako ćemo da imaš? Postprodukcija, animacija, montaža i ho, frk, gotovo. Animacija? Pa ja da plaćam animaciju, što ti idiot. Nemoj da me vređaš pred ekipom, znaš? Okej, okay, izvini. U redu. Kreten. Je li tako? Moron. Je li tako? Šta još hoćeš? Pare! Kakve pare? Pare koje si mi ostao dužan od prošlog spota. Tako ti nije sramota, tražiš svoje pare. Je li tako? Tako. Onda ja sad dajem otkaz, a vi nastavite sami. Daj mi ruku. Odlično. Jedan moron manje. Idemo da snimamo auto trke. Ček, stan. Neko odmakne malo. Za let padobranu. Ako je ono bilo blizu moje predstave o raju, ovo je definitivno bliže. Brate, do kad će pada ovo kiše? Staće do večeras, vjeruj mi. Ima da se održi festival. Da vidimo i to čudo. Jel, šta misliš, hoćemo sresti na tvoje? Ko je moja? Pa ono što ti stalno prati. Nju? Ma nema šanse. Mislim, šta, ona je tebi rekla da ide na taj festival, to je da bi meni zamazala oči, u stvari ide da bi mene pratila. Pa, a to ti ja i govorim, pazi, ako ćeš ti da završiš na festivalu, logično da će ona da bude tamo. Brate, ništa ti nisam razumio. Znaš šta, sigurno je ona to negdje. Gde si pošla? Marija, je li ušti mobilni? Odakle mi majke ti? Šta ćemo mi sada radimo? Nemam pojma, valjda će neko dođe po nas.
ćubre, je. Svinje jedne! Brate, vidi one tamo s knjigama, brate. Sve te intelektualke vole sirovo, batici. Aha. Aj ti njihovi balvani, šta oni čitaju iste knjige, brate? Šta oni mogu nomad im pružen? Ništa. A ko je tu da im pritekne u pomoć? Ko? Dva mlada zdrava pastuva. Čekaj, to bi trebalo da budemo mi. Tako je. A kako ti misliš njima da priđeš? Ja njima? Da. Pa nikako, prići će one nama. Jel? Pa i sad. Znači, samo govor tela. Izgleda da te nisu baš najbolje razumjele. A dobro, može se kod njih na fakultetima nauči taj tvoj govor tijela. Zaboravio sam, brate, da je ovo ovde provincija, razumeš? Mora da se nastupi agresivnije. Da, ali nema nikog. Strpljenje je odlika svakog pravog zavodnika, razumeš? Zavodnik ne mora da bude lep, mada pomaže, kao u mom slučaju, ali mora da bude uporan. Hoće li to skoro? Ma izgleda da nam je prsla sajala od gasa. Ovi su bez veze. Da, a bilo je muškaraca. Muškarci nisu problem, mada je bolje kad su same. Kao na primjer one, a? Dobar dan, devojke. Da li ste za malo prijatnog muškog društva? Ne. Ali ne znate što propuštate? Ne želimo da znamo. Ja sam G-Spot Tornado. Ko? Tup, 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 dođi mlada, ko Tornada. Ko Tornada. Strašno. Ja se time ne bih hvalila. Lesbejke. Ajmo odavde, pošto očigledno niko neće doći po nas. Jo, Marija, ja ne mogu da hodam, mene ove čizme ubiš. Dobro, ajde, izve se. A ne mogu! To onda znači da treba hodam bos. Hoćeš možda da te nosim? Jel bih htela? Ja odino, mislim, ja sam manekenski tip, neće ti biti teško, hvala ti. To je bila ironija, a ne predlog. Ali, Marija, stvarno ne mogu, mislim... Onda lepo ostani ovde i druži se sa medvedima. Ovdje ima medvede. I vukova. Pa jaka sam ja, šta? E, evo, izdržat ću ove žuljeve, evo, sad ću da krenim. I gde si pošla? A u grad. A otko znaš da je grad tamo? Pa i ne znam. Šta ćemo sada radimo? Nemam pojma, aj pratimo reku. Brate, gde je ovo? Otko znam, negdje je van grada. Brate, jel može se stigne tamo, a? Valjda može. Otkud ja znam, nisam ja odavde. Brate, bio si ovde. A, bio sam jednom. Brate, ja nisam ni jednom. Ajde, budi dobar domaćin. Nemoj plakati, jer život traži svoje se, brat. Sestre, nemam više ja, davno je umrla ona i buket bijelih ruža sad. Jo, hrana, gladna sam. Na njenom grobu stoje, stoji, stoji, stoji. Ipak ću sačekati malo. Izvinite, da li ovde ima neko ko može da nas baci do grada? Imam ja bicikl, ali moram nešto da iskomponujem, momene. Mama, nemoj plakati, jer život traži svoje. Aj, mora solo. Mora nježnije. Samo jajte, ovo je onako nije bio vaš san. Mama, nemoj plaka. Kako neko može da spava sa bubama i da jede koren? Kako neko može ono da sluša, bre? Sestre, nemam više ja,
Davno je umrla ona i buket bijelih ruža sad na njenom grobu stoji. Čekaj, je li ovo deo moje ili tvoje priče? Ne znam. Kako god hoćeš. Pazi, pa dobranstvo imamo. Rafting. Ha, imamo do pola. I ništa, imat ćemo trke. Slušaj, da ti kažem, onda će ona, ova devojka će onda dođe da ovde da se trka i onda će biti opet u opasnosti. I to je to. Čekaj, čekaj, koja je devojka? Ona što je ostalo u reci. A trebao sam da udavim nju i onog babajića. Dobro, slušaj, ovako, ovde ima dublera, tako da to sve u redu. Kog bre dublera? Mene. Što pa ja i privatno vozim trke. A gledaj sad ovo. Udarim ovo ovako. Razumeš? Malo odavde, malo odavde, malo odavde i šta? Ko to vidi? Šta? Nek jede govno. Nek jede govno. Vi kako je malo slatka. Ajmo da radimo. Ajde, ajde, požuri, šta se buče? Ajde, požuri. Bili smo blizu, a u stvari nismo imali pojma čemu smo bili blizu. I tako. Sve je išlo u jednom pravcu. Kao sudbina. U pravu si. Kao i sudbina, išli smo u jednom pravcu. Ali što se mene tiče, pogrešnom. Mada, kasnije se ispostavilo, ali opet trčim pred rudu. Vaš broj. Šta ćete? Pa da me ne smaraju ove moje. A, može, može, tu ti je najbolja varijanta. Hajde. Jeste gladne? Ne baš. Šteta, znaš kakvu sam supu od korenja spremio? Nama se spava. E, dobro, fino, onda idemo brzo na spavanje da bi bile odmorne, jer nas noćas čeka noćno snalaženje. A, jel možemo da idemo na festival? Pa ne može na festival! Noćas je noćno snalaženje, sutra idite na taj festival koliko god hoćete. A, i gde su svi? Odjavili su. Većina prije nekoliko sati, gospodin reditelj prije 20 minuta. Gospodin, rekao je da ste vi producent i da ćete vi platiti za cijelu ekipu. Ono dolazi u obzir, lagao vas je. Gospođice. Kao što vidite, kod nas su vaše stvari. A uvek možemo zvati i policiju. I sećaš ovoga? Da, pa. Slušajte, gospodine. Pošto mi učestvujemo u ovom izboru za mis. Ma nemojte. Da. Učestvujemo. Mi ćemo ostati još večeras da odspavamo ovde, a ja ću vam sutra platiti za celu ekipu. Mudra odluka. Izvinite, mogu samo da se poslužim telefonom? Da, svakako. Hvala. Halo, dobar dan. Nije kasno da se prijavimo za izbor za mis ljeta? Da. Simonida Antić. 18. 19. A šta ako ne pobedim? Ništa, ja ću zovem roditelja, a mogla bi ti da zoveš dečka. Dečka? Pa da, mogla bi da zovem dečka. A radio ne bi? Ne bi. Šta nisam mu rekla ni za reklamu, a? Nisam mu rekla, pa mislim da bi bilo bolje da ga ne zovem. A i meni bi bilo bolje da ne zovem roditelja. Što? Zato što ja i Ćale ratujemo među godinama i zato što mislim da sam ja debil. Ali ja želim da mu dokažem suprotno i da mogu da budem samostalna. Zato ću nijesam da se zaposlim u fotoradnju. Stvarno? Aha. Ekstra. Ali ako ga budem zvala da me vadi odavde, krv će me popijeti. Da. Pa dobro, mislim, onda ću da pobedim. Moraš. Da.
večer je počeo demo fest. Ali ja nisam bio tamo. Dve karte. Ne možeš. Što? Šta piše na plakatu? Maloljetnima ulaz zabranjen. Pa dobro, vidim šta piše, mi smo zbog toga došli. Sinko. Idi kući, igraj se, klikira, sleta, pusti ovo starima. Ajde, ajde. Matice, mi nismo maloletni. A niste? Nismo. Izvinite, gospod. Šta rekao ste, koliko treba karata? Dve. Dve? Nema problema. Jedno, dve. Tako blizu, tako daleko. Molim? Lične karte ovam. Evo, baš večeras nisam poneo. Mrš odavde. Molim? Mrš odavde. Evo da ja uši na mašnu vezujem. Ajmo. Šta ti, čovječ, smiri se. Slušaj, neće nas pustiti, pa šta? Nije smak svijeta. Idemo ja ti sa Finom grad, idemo na demo fest, može? Prite. Ali neće mi čekurke tu neki majmun da zabrave mi da gleda dobre cice, razumiš? Ima da uđemo makar crke. Pa kako? Brate, a kad ćemo mi na taj festival da stignemo? Koliko je uopšte sati se? Ama, ljudi, stižemo, šta vam je? Samo da momci ovde nešto odrade. Kola, čuki, čuka, platoš. Ti prvi bendovi su jako bez veze, ono što vas zanima, dolazim tek posto ponad. Devojke, vreme je za zadatak. Ajmo. Joj, priroda, noć, mesečina, ljudi, pa je li ima nešto lepše? Dobro veče, devojčice, stiže čekaurke, predsjednik specijalnog žirija. Čekaj, čekaj, ti stvarno misliš da nas neće prepoznati u ovome? Dobro veče, gospodo. Dobro veče. A malo smo se šalili. Ja se izvinjavam za ono dole do mene. Izvolite u VIP. A to opet neka fora, ali da? Nije, to je separe za vrlo važne osobe. Ne, čekajte, vi mora da ste se zabunili nešto. Ma nisam se zabunio, gospodo. Ajde, samo za mnom. Samo za mnom. Ajde. Desi, legendo. Dobro veče. Aj, si ti normalna? Što je? Pa da ja da se prijavim za Miss Indy se prijavila. E, duga priča. Ti? Doris Band. Pa gde ti je band? Kombio. Gospodo, izvolite u VIP. O, dobro veče. Dobro veče. Ljubim ruke. Slobodno? Slobodno. Ćao, Olga. Zdravo, Nenade. Hvala, rođače. Čast mi je, gospodine. G-Spot Tornado. E, taj. Slušao sam vam pjesmu na radiju, pa kaj. Hvala. Čula sam da je danas spot okačen na YouTube. Nisam imala priliku da ga vidim, ali čim dođem kući, sigurno ću. Ja sam čuo da je spot odličan. Ovoj, pa da, zadovoljan sam. Nego reci nam, rođače, o čemu se radi u spotu? Šta se dešava? Da. Pa mislim, ne bih da vam otkrivam baš. Što, da nema nešto ružno ili ne daj Bože bezobrazno? Ajde, neka to bude iznenađenje, a? Ajde, neka bude. A da skoknem ja u backstage, možda neko ima onaj iPhone, pa da pogledamo preko interneta. E, da, odlična ideja. E, rođo, nemoj iPhone, znaš šta, snimali smo spot specijalnom tehnologijom i iPhone nema baš te kodeke, onda mi je malo glupo da sad gledamo spot ovde na telefonu, možete sutra kod kuće. Da, razumijem. Da li ono tamo backstage? Normalno, ovo je VIP. Je li ima možda ovde neka inspekcija ili tako nešto? Ne, još stvarno ne radim. Kao sad me ujeo i komarac. Mislim, stvarno, kakav je ovo izbor za mis ako će sve lepotice da izgledaju kao da smo preležale velike boginje. Mislim, je li tako? Je li tako? Je li tako? Šta je ovo, miting? Nema ovde politike, drage moje, samo show biznis. A zlatno pravilo show biznisa je da navažni show biznis. Jeste li spremne, sestrice? Jesmo. Eno ona tvoja. Jesam ti rekao? Ne mogu da vjerujem. Ipak ga prati. Vidi, ide mi nju da otkačem, batice, da bi mogli na miru da muvamo kandidatkinje. A Olga? Ko je Olga? Medicinska sestra. A pa i nju.
Hoćeš da ja zagovaram? Koga, Olugu? Ne, Mariju. Sedi ti tu i da to da rešim. Dobrodošli, dragi gosti. Večeras je posebno veče. Brate, ovaj kromanjonac iza mene te posmatra celo veče. To što sad ja da radim? Znam. Ulomi da si mi riba. A dobro, brate. Da prijatelje, dakle, na stvar prelepe devojke i njihove prelepe ruke. A čije su najlepše, vidjet ćemo sad. E, bilo bi gotivnije da nas je više. Pa da. Ajde, dušo, ajde, ludnice. Prelepa je. Ćao. Ovo je moj rođak Nenad, ovo je Marija. E, već je nas upoznali, drago mi je. I meni isto. Zar ti ne reče da ćeš na Dema fest? Duga priča, verujem i više bih volao da sam tamo. I ja isto. Što? Cura nije loša. Šta li radi sa Urošem? Momak nije loš. Šta li radi s Urošem? Hoćeš sa nama se pre? Ma jok, neću da vam smetim, jednako ovog početim sam ortake. Ne smetaš? Sigurno. Sigurno. Hajde. Pa hajde. A sada nešto totalno novo. Gošća iz Beograda, ali baš iz Beograda. Nije ona tamo iz nekog sela, jedno 30 km od Beograda, nego baš iz Beograda. I zove se Cindy. Cindy nema ni 18 godina. Voli sve što vole mladi. Sigurno ima neku najveću želju na svetu. Pa reci, Lutko, koja je tvoja najveća želja? Moja najveća želja je da bude mir u svetu. Mala i pametna, dobro, osim toga... Jel hoćete iskreno da vam kažem? Pa naravno, Lutko, pa zato smo te i zvali. Iskreno, ja želim da pobedim na ovom takmičenju zato što meni trebaju pare. Bravo, Cindy! Konačno neko originalan i razoružavajuće iskre. Ne mogu da vjerujem da slušaš Dragons & Kites. Šta je to čudno? Ništa. E, a koji ti album gotivni, Half Cute ili Plaža? Ne znam, mislim, oba su dobra na svoj način, ali meni najbolje ne je povratnički Dead Cool. Da. A Big Sex? Pa bila sam na koncertu. Zezaš me? Da. Aj, mene stari nije htio da pusti. Imam druca. E, sljedeći put kad budu bili, mogli bi da idemo zajedno? Mogli bi. Zar nismo ovuda već prošli? A? Izgleda da jesmo. Što znači ste pogrešili? Pametan čovjek se uči na svojim greškama, a jak čovjek svoju grešku i priznaje. A ko je to rekao? Ja. E, sad tačno znam gde ste. Ajde vam. I? Šta i? Šta ćemo? Ko? Pa ti i ja. Gde je sestra? Koja sestra? Časna, brate, pa medicinska. Ovde, a ti kad dođeš dođe? Sve sam sredila. Nisam znala da se već dogovorio. Šta si sredila? Mislim, šta sam se dogovorio? A sad, specijalno iznenađenje za vas, dame i gospodo, veliki aplauz za maestra, vlasnika najvećeg hita u okruženju, G-Spot Tornado! Nadam se da ćete nam učiniti veliku čast i otpevati vaš čuveni megahit. Maestro, vi ste na potezu. Nema matrice. Ma nema problema. Poslali ste vi matricu svim e-mailom. Dobro. G-Spot Tornado! G-Spot! Zaže tačka, gdje mi ćemo genit gravitac!
kombinacija, već jedna druga kombinacija, u kojoj ne podjedno filmu grada, osjetit ćeš efekt tornada. Tornado, to je olivni vetar koji ruči sve kuće, ulice, a ovaj ovde tornado ima svoje stado koje bleda mate očice. Kad sam ja njih vidio kako oni tebe gledaju, vidim da su im okice zažagrile, a očnjaci im sami rastu. Jao, vrh, ekstra. Aha, još samo da su ti sise dobre. Molim? Zezanje i zato. Dođi mlada kod tornada. Dođi mlada kod tornada. Dođi mlada. Izvini, dečko, gde su oni idioti što su obećali da će dođu sve ovo da snimaju? Dođi mlada kod tornada. Dođi mlada. Dođi mlada. Izvinite, a kakav je taj famozni drugi deo? A ti ništa ne znaš, ja ti nisam rekao. Ne. Pođi opusti se, da pronaći ćemo tačku. Vidiš, mila sestrice, nema tu ništa loše. Neću da se skidam gola. A ne moraš cijela gola, nego samo gornji deo. A ovo dole nije važno. Manje više sve to isto. Joj, kako bi ja svima sise pokazivo, samo kad bi imao. Stvarno mi je žao. Ja imam sise, ali neću da ih pokazujem nikome. Ja sam mislio da si ti jedna pametna devojka iz Velegrada. Molim? A ti si jedna najobičnija seljančica. Ja seljančica? Sad ću da se skinem, pa ćeš da vidiš da nisam seljačica. Pa takvu te volim. A sada, toples finale. Prva na redu je Laura. Laura, dušo, izvoli. Između vas ozbiljno. Brate, vidi kakva riba, molim te. Odgovori mi, važno mi je. Šta si me pitao, brate? Pitao sam te, lovo između tebe i Marije ozbiljno. Brate, nije, što se mene tiče, otko znam, ali klimka se napalila, razumiješ? Pa nije Čikurki kriv što se sve kučkice primaju na njega, brate, pogotovo ove nezajažljive. O, dobreče. Dobreče. Ja sam bez komentara. Ovo je moj dečko, Sima. Drago mi. Dečko, a? Sima. Vidite, Renato, ja sam tvoj novi menadžer. Vidit ćeš, čudo ćemo da napravimo. Ovo je za tebe. Lepo, lepo, baš lepo. Nećeš valjda? Jok ti ćeš. Jesi normalno. Brate, šta ti tiče? Eto, sad te vodim u hotel, a sutra pravac Trebinje. Trebinje, a? A zakazao sam ti koncert u Trebinje. Vidi ovaj... Imaj veći honorar. Samo treba 5 stvari da otpevaš. Nenade. Klub je već do reklame. Dođi vam. Nenade. E, sad ću ja sam da vidim što Marija hoće. Simo, brate, budi tu, dolazim za 2 minuta. A gdje ja ćeš? Bravo. Izvolite. Ej, dečko, nemoj da me zebaš, ja sam G-Spot Tornado, jebote. Ej, ja sam Elvis Presley. Hvala. Jaj, jebote. Senzacionalno, nešto što još niste videli. Fucka G-Spot. Ko onda je onaj unutra? Pa to su kludi i metropoli. Ja nisam sigurno. Cindy! Nek ide život. Lutkica je iz Beograda. Ajde, zlato. Ja ne mogu.
mogu ovo. Ajde, pa nismo se tako dogovorili. Ajde. Što nećeš da se skineš? Nema šanse. Pa nemoj me sad ovdje blamirati. Ja se prvo izvinjavam, ja ne mogu. Pa hoćeš da osvojiš nagradu, a nećeš. Pa evo ti skini sad ovdje, samo malo. Pa gore, gornji deo, pa samo... Dobro, Turuš, uradi nešto. Brate, zašto ja? Ej, da meni moja djevojka kaže da uradim nešto, letio bih. Čija djevojka? Ti nisi njegova djevojka. Marija! Da li se normalno, grlili smo se samo zato što on rekao da on je tip manijaka. Jao, Uroš. Malo šala. Ej, zaklaću te. Skote, jedan! G-Spot Tornado, a? Ko ste još? Malo šale, malo homike. Jedna specijalna situacija. Čeka nas Elica kod zapeta puška. Ela, dušo! Alo, bre! Ajde šta čekate, bešte gore da svirate! Brate! Ja sam Uroš, ja nisam G-Spot Tornado! Vidi kako je skromen. Nisam zapolje! Ti si moj! Da te pali ovo džube! Ej, da me vređaš kombi! Izvinimo se! Si normalan? Izvinimo se! Izvinimo se! Brate, kombi, izvini! E, jesi ti možda Sima? Šta ti sad hoćeš? Brate, i ne bodim ja lika, razumeš, i on baum, klasičan nokaut. Eto, da nije bilo mene, ko zna šta bi bilo sa Cindy, ja sam insistirao da dođem ovdje. Joj, spasi oče moj. E, prijatelj, izvini, ali mislim da ne ideš u dobrom pravcu, ideš van grada. Ne, brini ti ništa, znam ja prečicu. E, možda sutra Trebinje, a? Pa vraćam se iz Trebinja. Ajde, može. To mi kaži! A šta ćemo za večeras? Ajde, otiraj ove dvije u auto. Unutra ti onako neće trebati. Neće. Što da nosiš čokoladu u Švajcarsku? Ajde, ajde. Ajde, vas dve. Škola! Vrš! Brate, gde smo mi? Nemam pojma. Dobra ti je ova prečica, znaš. E, ajde idemo. Kako da idemo kad neće da upalim? Ja, brate, boli me uvod ovo tvoje džubre, stvarno, ono, idemo, ajde. Izvinimo se. Neću, brate, idemo peške. Rekaj, čovječe, kako peške, pa kuda? Ne znam, brate, valjda smo negde blizu grada, ajde izlazite. Ja neću. E, pa ti nemoj, brate. Role, mi beš imao neku opkladu, a? Saks. Tamo, a? 100%. Frođo. Reci. Jel ti tu onak lek? A jeste, ali... Ne bi daj, daj, žedam se ko pas. Nije ti pametno to. Nije trebalo to da piješ. Što, da se ne izgubim u šumi? Šta više možda nam se desi? Brate, izgleda ovde ne može se prođe. Nenade! Marija! Nenade! Daj ruku! Ajde, ajde.
Čekaj, ne možete vi to sami. Evo, tu eto, zato su izviđači u ovoj priči. Jedan, dva, tri! Vidite da je sve povezano. O, ljudi, pa gde ste, otkudi? Hvala puno. A nema na čemu. Ej, baš samo žedno, imaš nešto da popijem? Ima. Imam nešto baš za vas. Daj. Šta ti je? Sok od kleki. O, kleka je super, kleka je zdrava. A lepo sam mu rekao da ne pije kleku. Ma pusti čoveka, vidiš da mu lepo. Pa njemu je lepo, šta ćemo mi? Ovo nisam gledao. Prepričali su mi jer... Ja takođe nisam bila tu, jer... Gde je Marija? Pa gde je meni rođak? Kako je bilo na Demo Festu? Nemam pojma. Šta sam ono govorila o tome kako ja zamišljam raj? Zaboravite. Vi se sigurno pitate kad će moja priča doći na red. I zašto ja vam sve ovo pričam? A evo zašto. Neće da sviram sama, baš me briga. Care, možeš, molim te da ne povezeš, ne mogu da idem s njima ono. Ne. Ali zato možete i mene. A? A ne, ja sam mislio... Ajde, molim te, ajde, ajde, nemojte da se sad svađate, molim te. Ajde. Ajmo, možete. Sve je to lepo i krasno, znate, ali onda su se pojavili moji pojeni. Istina, malo su se raspali na putu do festivala, ali sam ih ja sastavio, usput u kombiju. Dođemo mi tamo, kažu, zakasni. Razmišljam, žao mi tih momaka, kako zakasni. Žao mi te devojke, jedno smo se pomirili. Dobro večer, evo, stigli smo. Malo kasnimo, ali bože moj. Ovde sam bio na svom terenu. Nisam ja kao vi za te cyber, avatar, digitalne stvari. Ja sam više onako analogni tip. Treba mi vaša podrška ovde! Ajmo brzo jedan aplauz! Ko bi rekao da smo tad stvarali istoriju rock'n'rolla? Ej, čao, mi smo čuli da si ti organizator za festival u Budimpešti. Da. Op, direkti liko. Babko sveće. Jeste gledali novi spot G-Spot Tornada, a? Da, gledam, da. Jeste, pa onda ništa. Ćao, mačko. E, za ti baviš na legendstvo? Gde? Ja trebala bi, mislim, to je super. Mi smo ovdje počeli da snimamo reklamu i onda smo... A, vi ste? Direktor čega? Mogu, može, naravno. Važi. Hvala. Redem na akademiji, živim u Beogradu, Laži. U centru Milija Oliva. Ja sam mogao da diplomiram da sam hteo. Sava. Sad kad su oni postali slavan ben. Ako se Maxi sete, sete, ako ne, šta sad, nema veze. Maxa has left the building. Sava, šta snimam? Evo ovo, snimaj. Volim te. Samo nemoj pred ljudima, mislim. Volim te. A volim ja tebe, ali i kod druga. Biću direktor kulturnog centra. Volim što te više nikad neću vidjeti u životu. On se ovdje snimao nešto. To je neke pokrivalice, neke stare tvrđave, to će nam uvijek trebati za arhivu. Neke narodnjake, nešto, nema pojma, spotove. Ili malo šven gore, šven dole, pa kružni far, pa nešto, pravi. Možda i diplomiram sa ovim nešto, znaš.
I? Šta je sledeći potez? Možda ovo? Bi ti hteo. Dobro jutro. Ajde, završi ovo pa da idem. Jo, opet ovaj smarač. Aj, gotare. Kako? Ne znam, snađi se. Ti si zduhač. Šta god da si, nestani. Ali ovo je san. Pa šta? To je moja prirodna sredina, sam si to rekao. Ja sam zduhač. Si kad pomislio da ovo možeš da imaš i u stvarnosti? Jesam, ponekad. Aj, završi onda ovu priču, izloguj se i dođi. Samo tako? Tako. Čekaj, ajde još malo da se ljubimo. Ajde. Jeli, a mogu ja da budem zduhač? Možeš da budeš zduhačeva djevojka. Dobro, i to je nešto. Čestitam. Uspešno ste obavili zadatak.